Došla sam 70. Godina sam imala 15, puni uzela 16. Nisu mi dali roditelji da idem dalje u barem osmogodišnju tu da napravim. Ni to nisu. Ajde ga žensko je, nek idu u svoju kuću. Gde je džaba tvoja kuća? A ni sad nije moja. Pa ja sam htjela da radim od u školi. Zatim moja svekrva nije htjela, jer nema ko decu da čuva. Muž i on malo bio isto protiv i onda sam ostala kao domaćica kući. Boga mi ima do nekde oko 15-20 kila jedna cepanka. Ajde! Da bi sačuvala brak i decu, onda mora da bude i kako oni zahtevaju. Najlepše je kad se svi dogovorimo. Da, ali na primjer, jel može, ne znam, sada da žena kaže ne interesuje me traktor, hoću da mi se kupi mašina za sudove. A pa to ne može. To ne može, uglavnom, znači, sad ako bi bio iskren, znači moja je zadnja reč. Miro, ćemo se vidimo u Beogradu sljedeći put. Daj Bože. Da bi malo progledam kako je Beograd sad, to bi volila. Ma šta će tam? Če se pokvari pa posle ne. Če se odvikne ovog života. Iz sela u gradu lako odu, a iz grada u selu teško. Neću, peri, ja sam stara, ne da se kvarim sad. Ja ću da budim još poštenija. Hoćeš, hoćeš. Budi desi. Pametnije ti. Stoji to da žena prosto u svakoj sredini u kojoj treba da se nametne kao lider, pa makar za jedan sastanak, za jedno kratko, vrlo ograničeno vreme, doživljava se kao agresivno biće. Prosto se radi o nečemu što je društveno verovanje da postoji stereotip po kojem žena treba da bude tiha, a muškarac treba da bude bahat, glasan i da ima veliku glavu kao ja. Neretko mi se događa da kažem to što si ti rekao, mnogo mi se dopada, pa onda ubacim svoju ideju i prosto kažem da je to ideja nekog drugog i to se, verujte, lakše prihvati. 2000. godine, kada smo ulazile u salu, žene sedaju od 10. reda pa nadalje. Muškarci sednu u prvi red, kao da im je to od oca ostalo u nasledstvo. Žene u novinarstvu, žene u politici, žene u umetnosti, žene u kulturi, žene u ekonomiji, žene u vojsci. Komandiri odeljenja, tri koraka, napred, marš! Žene u vojsci, znači, je relativno nova pojava, s obzirom da imamo, recimo, i otprilike oko 0,03% žena starešina. Ja sam desetar Nikolić Jelena, pripadnik specijalne brigade, a ovo je deo mog tima sa kojim svaki dan radim. Meni je bilo bitno da me prihvate kao stvarno deo svog tima, da me poštuju i da prihvate moje razlike. Kada budemo imali ženu ministra policije, ženu vojnog ministra i ženu koja vodi odbor za bezbednost, onda ću poverovati da postoji neki pomak u napred. Ja sam u tom smislu vrlo konzervativna i tradicionalna. Ja stvarno mislim da je to. Žena je to ognjište, a muškarac je lovac i ratnik. Muž mi dao dozvolu da dođem u Beograd.